Svoje nezadovoljstvo je protestom iskazalo 35 roditelja sa zahtevima da se učenici vrate u prethodna odeljenja. Nakon sastanka sa direktorom osnovne škole Kralj Milutin, roditelji nisu dobili nikakav odgovor. Roditelj jednog učenika Danijela Živić rekla je da su nezadovoljni zato što je podela izvršena bez razgovora sa decom. Smatramo, mi nismo protiv toga da se četvrto odeljenje otvori, ali da se izmanipulisalo pravima dece, da niko njih nije pitao njihove želje gde i kako i da se četvrto odeljenje otvorilo ne zbog dece, nego zarad nekih ličnih ciljeva. Po zakonu jeste da škola koja ima više od 100 đaka u jednoj generaciji mora da otvori. Mora, a i ne mora. Učenici petog razreda kažu da ne žele da budu drugačije raspoređeni jer su od prvog razreda naviknuti na svoje školske drugove. Zajedno sa celim razredom ne želim da se razvijam zato što smo od prvog razreda zajedno i zato što smo uvek bili zajedno i uvek smo se slagali. A sad žele da nas rastave i sa tim se niko ne slaže zato što smo uvek bili jedno složno odeljenje i uvek smo bili jedan za sve. Ja nemam ništa protiv nijednog nastavnika, ali ja sam od prvog razreda sa svojim društvom i ne želim da se rastajemo. Zašto nisu od prvog razreda razreda danas odvoje nego baš sad u peti. Kako nezvanično saznajemo od školske uprave, očekuje se da se ovaj problem reši narednih dana. Školsko rukovodstvo i predstavnici Ministarstva prosvete Republike Srbije nisu hteli da se obrate predstavnicima medija.